znaš što to ide brže. Ovaj kopa i odmah se to vozi. Ovo je raspanjiva. A ovdje se odmah dotera ovaj krupni kamen. Preko njega posla onaj sitni. I to ide odmah jedno za drugim i zato ide tako brže. Ovo snimam oko 14 časova. Evo i ovaj deo koji jutros bio iskopan. Sad je već pokriven kamen. I već se valja.